bivše generacije moja, iz 1600 i nekog. Narode, pa nešto je trulo u državi danas. Otica zlo sutnica, predoseća biće rahta u Danskoj, predoseća biće rahta, Dobro večer, Srbijo. Glagoljica. Sa nama je, da kažem, mladi glumac, umetnik, istraživač, poeta. Ja sam ja, danski plemić, otac mi je crko. Ja sam ja, srpski